Udruženje Pirgos realizuje projekat koji se bavi problemom bezbednosti mladih. Cilj realizacije ovog projekta je izrada i usvajanje strategije bezbednosti mladih grada Pirota. Na današnjem skupu naglašen je značaj strateškog pristupa rešavanju problema bezbednosti mladih. Činjenica je da sve institucije u gradu rade svoj posao što se tiče bezbednosti mladih, ali mislimo da međusobna saradnja nije na zadovoljavajućem nivou. Samim tim želimo da kroz formiranje radnog tela i potpisivanje memoranduma o saradnji unapredimo međusektorsku saradnju i pripremimo strategiju koja će biti implementirana, a ne da ostane samo jedno slovo na papiru. Grad Pirot formirao je Savet za bezbednost pre 3 godine. Ovaj savet okuplja između ostalih predstavnike grada, policije, sudstva i privrede. To su organizacije koje formalno, pravno, inače rade te poslove. Dakle, jako je bitno napomenuti da su to oni rade profesionalno te poslove. Izuzimajući Tigar Tires koji jednim delom čak su uzeli veliko učešće u preventivnoj zaštiti građana od nasilja i drugih vidova ugrožavanja bezbednosti građana. Ovo savetodavno telo, dakle Savet za bezbednost, koji je uglavnom sačinjen od institucija sistema, može da funkcioniše samo u toj formi da donosi određene odluke. Međutim, nije sve u odlukama. Papiri su papiri i papire stavljamo sa strane. Jako nam je bitno učešće drugih organizacija koje su bitne za funkcionisanje sistema. Savet je formirao 7 radnih grupa i različitih rizičnih oblasti koje imaju određeni vid rizika, a to su vršnjačko nasilje i nasilje u porodici. To su predstavnici organizacija koje uzimaju učešće u ovom vidu zaštite, pod 2 narkomanija i bolest zavisnosti, pod 3 suzbijanje imovinskih delikata, 4 suzbijanje ekološkog kriminaliteta, 5 migranska kriza, 6 sprečavanje diskriminacije i 7 narušavanje javnog reda i mira. Udruženje Pirgos ovaj projekat realizuje uz podršku Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju.